Da se upornost isplati kada se igra na sreću dokazuje Mikan Lazović, koji je nakon 3 decenije igrajući loto konačno dobio vrednu nagradu u vidu automobila. Bio je osjećaj dobar, mogu ti reći. A to, ja sam tu inoma rekao, samo smo ja žena bili unutra. I onda kad je ona je udrla gore onim po onom tasteru, ja kažem, ona igra za mene, što ovo rekao, udari pravo na taster. Kažu, sad će da bude izađe Ivanjica. Rekao, gledaj, ja pogledam 0-0-34, ko to moj auto. Ma, ajde, kaže, glupiraj se, vidjet ćeš. I uzmemo cijelo, pa se broj preko zbrojišom i sve je bilo okej. Okay. 35 godina ja to igram, ali znaš šta mi je drago? Drago mi je što je to došlo, što ljudi kažu, ma to samo oni podele kom oni očeju i tako to ne možeš nikad dobiti. Ja, bilo mi je drago da je bilo ko dobio, ali je došlo tu, znači nije nikakva mučka, razumeš, radi se kako treba i sve to. Većinu brojeva bira zajedno sa suprugom Milkom i nikada nisu isti, osim dva koje su mu, kako kaže, konačno dovezla auto u dvorište. Pa igram brojeve, sve igram, ali imam samo 10 i 30, to igram redovno. A inače druge biram tako kako hoću. Ja ponekad samo kažem svoje brojeve, a on upiše. Bio je neka tako nešto sitno, ali nisam očekivala, rekao, jel to je ipak velika igra, puno ljudi igra, treba to imati sreću da te neko izvuče u tolikom broju ljudi. Mikan i dalje igra na sreću i veruje da će ga neka nova kombinacija brojeva ponovo obradovati.